dozvoljavam ti da razgovaraš sa njom, Dalila odobrila druženje Sanje i Saleta Luksa, ali Grujićevoj ukazala na grešku našla joj zamerku. Sanja Grujić sedeče je sa Saletom Luksom u prostoriji za pušenje, kada onda se pridružila Dalila Dargojević i uputila kritike Sanji. Dozvoljam ti da razgovaraš sa njom, juče me je iznervirala. Bili su drugi muškarci tu, bilo je glupo, započela je Dalila. To je bila šala, rekla je Sanja. Sale je moja drugarica, rekla je Dalila. Ti si dobra riba, što da se smoriš, rekao je Sale Sanji. Vama je svaka devojka dobra, nikad nisam videla takve tipove muškarca. Ovo je neverovato, dodala je ona. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.